S obzirom na to da Filip nije uspio da sačuva jaja i da je ovaj izazov, nažalost, propao, moramo da vas obavestimo o sljedećem. Zbog neuspješno završenog izazova, zbog toga što jedan od čuvara jaja nije uspio da u svom zadatku doneli smo odluku da će u narednoj žuci ovo piće poskupeti. Ajde, jebote. Tamo je bilo piće do dinara. Hvala lijepa. Znači, imali smo zadatak. Ništa, baca ja. Maco! Šta imaš sad, nisam rekao da je završen sastavak? Ja sam pismu, idem. Je li ima neko da ništa da kaže povodom ovoga? Da, to ti je to. Treba Filip... To je to. Čekaj, čekaj. Nemoj sad da se zeznemo ljudi, da ja čuvam i dalje. Piše da je propao zadatak. Propao je, nema, poskupio. Sigurno je bilo. Meni nije teško da rosta. Čekaj! Propao, propao. Pa, brate, okej. Zbog neuspešnog završenog izazova. Nemojte posle kolektivno svi izaći da vadi jaja. Neće da još više nema, ona ne izvodi nikad. Šta? Tako je bilo za stavljeno zasedanje. Svi smo sjeli dobro što vadi. Dakle, ne uspjeli zadatak. Proglasili su ga već i ne uspjeli. Proglasili su ga već i ne uspjeli. Tako. Da bilo u fazonu, bit će kolektivno. Dobro, Bane, nemoj da stvaraš jedini. Znači, viš da su kolektivni, ne buni, to je kraj. Tražili igru, brate, stiglo je pismo da još uvek traje. Da je hvala Bogu, ja bi nosio preko kraja. A sad nije stigla, mi smo još uvijek... Pa objasni to njemu. Filipe, ti si krivi, onako ovako. Piće, skuplje, skuplje... Viš šta, brat, puklo samo, majke. Šta? Nemoj samo da ih razbijamo. Brat, ti su sam radio ko svaki put. E, Fića, ono što je bilo razvijeno ili bilo sveže? Pa pričao si, nije bilo kuvano? Nije. Što znači da ova malo da se razbije i da se koristi? Ne znam, vidite. Ima žurke nego su piće. O, desko se rođa, ti sam može da se hoda. Znači, pivo 300 dinara. Pa briga. I mene baš boli ovo. I onako ne pijem. Eno ih. Eno ih. Ko? Milane. Milane. Mi možemo da odemo kupo namjeru, to svo skupo piće i dođemo ovdje da sedimo. Ne može, stiglo je pismo, znači zvanično da je neuspio, da je pauza. Zatak, bez obzira, prošle kuka nije stiglo da je završeno, zato još trajalo. Tanja, ti čuvaj za mene i za tebe. Pa. Žena mora biti glavna. Šta ima veze? Šta? Ne diraj Žikula. Izgledaš ko ofra haza. Da se neće da odreši, odi vamo. Ne, ne, odsud idem ovako, imate li pravo. Što da idem kad mi dobro stoji, šta mi fali? Kad imam lepu glavu, šta ću? Ej, tu se kada otkopčava nešto. Da, uopće se ne osjeća i što se mene tiče. El može, Mićo? A šta ti može? Samo da ne kažem, Mićo, beži bre, neću s tobom da idem. Na lepo skutka. Sad će onda, mi samo priži... Miko, samo stegni u ovaj, znaš? Da mi ne ispadne. Jer svila klizi. E, tako ću da idem u kupovinu. Ima u...